Kulturno-umetničko društvo Radosa Vlazić iz Stubice osnovano je 12. jula 1991. Članovi tog kluba su ovim povodom svečano obeležili još jedan rođendan. Sada imamo 40 članova u dve grupe, u stariju grupu i u mlađu grupu. I vodi jedno društvo Horeo Margi iz Isakova 4 godine. Oni su tu sa nama isto kao jedan klub i stvarno mi je super druženje. Išli smo sad u Metovnicu, išli smo u Brezonik, išli smo gore u Kučevo, tamo smo bili prvi. Brojni nastupi i priznanja za ovih 35 godina motivacija su ovog ansambla da nastavi vredno da radi. Deca igrali do 5. razreda jedna grupa, a posle od 6. razreda do besvesti gore, to je druga grupa. Da li ima seniora koji su zainteresovani? Ima i seniora. Moj sin je recimo 27 godina igrao folklor, on je 34 godine sad napunio. Imam tu 22-3 godine momci, devojke i to je to. Znači, postoji interesovanje? Da, i tekako. Samo što mi nismo mnogo zahtjevi, ništa ne tražimo nikoga i lepo sarađujemo. Gde vežbaju članovi i koliko puta nedeljno imate probe? Pa vežbamo ovde u Domu kulture našem, po 2, po 3 puta, zavisi od nastupa, da li imamo nastup, da li nemamo. Sad recimo treba da idemo za Kovin u ponedeljak i onda to sutra možda već imamo probe. I to je to, znači radimo punom parom. Podružnica Stubičkog kluba iz Isakova, osim poslovne saradnje, neguje i prijateljsku sa matičnim klubom, pa su tako i oni bili njihovi gosti povodom obeležavanja jubileja. Naše kulturno-umetničko društvo KUD Horeo Margi iz Isakova postoje od 2016. godine. Ove godine smo pravili jedan jubilej. Igrom slučajama, kad smo počeli da radimo i sve, našli smo kao našeg koreografa, da kažemo, gospodina Milovana Milenkovića i tako smo počeli saradnju. Sada smo, znači, više nego prijatelje, bukvalno sad smo se i pobratimili, da kažemo, imamo fenomenalnu saradnju i samo reći hvala, nemam što da kažem. Oni vas svakako podržavaju, oni su možda iskusniji, naravno 35 godina rada je iza njih. Da li su i vaši nastupi rezultirali uspesima jednako kao i njihovi? Šta su najveći uspesi? Naravno, naši uspesi su isto dosta jaki. Mi smo dosta putovali, imali smo dosta festivala kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Imamo dosta prestižnih nagrada, evo baš sad skoro, pre nekih, da kažem, 10 dana, tako, osvojili smo jednu nagradu tamo u Kučevu, osvojili smo, znači, kao najbolji ansambl u svakom pogledu, znači nismo ni prvi, nego najbolji među najboljima, da kažem. To nam je jedan veliki uspeh. Sinoć smo isto bili na jednom festivalu tamo u Metovnici prema Zaječaru, Gamzi, Grad Gore, i tu smo imali prestižnu nagradu kao učesnici. Vodeća ideja Kulturno-umetničkog društva iz Stubice jeste negovanje narodne tradicije, čemu svedoči i veliki broj mladih članova koji su aktivni i kontinuirano interesovanje za pristupanje ovom klubu.